cilj ovog projekta jeste unapređenje položaja mladih iz ruralnih sredina, dakle, omogućavanje da se udružuju, da zajedno svojim akcijama poboljšaju svoj standard, da sebi omoguće samo zapošljavanje i da pokrenu svoju mobilnost na način koji će, koji fali u ovom momentu u ovom mladim se sada. Upravo prednost ovog projekta jeste to što mogu da konkurišu svi mladi, dakle moram minimum da ih, se, da ih je troje, da su do 30 godina, između 15 i 30 godina, dakle to može da bude i neformalna grupa, a može da bude i formalna u vidu nekog udruženja. Sredstva koje su obezbeđene za projekte jesu između 50 i 100 hiljada dinara. Projekti će biti odnosno odabrani u odnosu na 15 različitih regiona u Srbiji. Tri teme na koje će projekat, na koje će mladi da se prijavljaju jeste vezano za poljoprivredu, za ruralni turizam i za neke nacionalne običaje, one koje su karakteristične za to mesto. Praktično oni mogu da promovišu ono što proizvode, mogu da promovišu neku svoju, neki svoj seoski turizam ili pak neki nacionalni proizvod koji je karakterističan samo za to podneblje. To je jedna stvar, a druga stvar koja je bitna, dakle, nakon realizacije projekta, njihovih projekata, druga faza projekta jeste formiranje asocijacije ruralne omladine Srbije, gde će učestvovati, gde će imati mogućnost da učestvuju svi oni koji su zainteresovani, koji kroz taj vid imaju cilj da na lakši način kao asocijacije ujedinjeni iz cele Srbije do, svoj položaj poboljšaju i imaju bolju poziciju za pregovore za one stvari koje nam moguće dolazi. Imamo već u planu, čak imamo i ostvarenu otvorenu u saradnju sa Crvenim krstom Subotice i kontaktirali smo strane Žota kao njegovog predstavnika u nadi da spojimo dva projekta, Mladi i Selo i Selo Pogode, projekat Crvenog krsta. Tako da trenutno razmatramo, znači, saradnju sa tog aspekta. Sad, ovo je sve važno zbog toga i drago nam je da Grad Subotica je krenuo da se bavi s nekom ideje kroz prospektivanje koje je radila kancelarija za mlade jeste jedan od većih problema, problem mladih u ruralnim sredinama. S obzirom da mladi u ruralnim sredinama nemaju dovoljno prostora i dovoljno mogućnosti da, da se aktivno uključe u društvene tokove. Nama je važno su ovakve stvari, ovakve projekte da bi postakli sve te mlade ljude da se aktivno uključe. I zbog toga će i Grad Subotica kao kancelarija za mlade pratiti i podržavati sve ovakve projekte. Mi, recimo, u prethodnom periodu koje smo objavljivani, pokusa recimo nekih 20% od 20-30% u odnosu na sve ostalo. Smatramo da je to vrlo malo. Smatramo da baš zbog svega toga treba da što više uključiti, jer oni su u principu najviše i ugroženi u svim ovim stvarima. I važno nam je, zbog toga jeste, s obzirom da je Grad Subotica odvojio 3 miliona dinara za konkurse, javno za konkurse, kad su u pitanju projekte, nevladnih organizacija koje se bave mladima i udruženjima građana koje se bave mladima i omladinskim organizacijama. Zbog toga je i da bi pratio se lokalni akcijni plan, jeste prvo dato 2 miliona dinara, kada budemo sagledali sve te projekte koji jesu izvršeni i koji su završeni, vidjet ćemo koliko je udela bilo i kad su u pitanju koliko se prati lokalni akcijni plan i sledećih milion dinara, sledeći konkurs koji će biti u oktobru, tih milion dinara na osnovu toga će biti raspisan TNX.